Javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana prvi radni dan imaće tek u ponedeljak, a građani se za slučaj curenja na kućnoj instalaciji mogu javiti na broj 48811005, a ovaj broj je dostupan 24 časa. Primedbe na kvalitet grejanja i tople potrošne vode građani mogu uputiti na telefone 420853, 423712 i 0800100021 od 6 do 22 časa. Šalteri javno-komunalnog preduzeća informatike biće zatvoreni do ponedeljka. Autobusi gradskog saobraćajnog preduzeća će saobraćati po redu vožnje za nedelju, dok će 16. februara autobusi voziti po redu vožnje za subotu. Takođe, doći će do izmene radnog vremena prodajnih mesta gradskog saobraćajnog preduzeća, pa će sutra kiosci za prodaju mesečnih karata u Šafarikovoj ulici i na platou ispred železničke stanice biti otvoreni do 20 časova, dok će u subotu raditi samo kiosk na Futoškoj pijaci do 15 časova. U petak i subotu, 15. i 16. februara, građanima će na raspolaganju biti 11 dežurnih pošta u Novom Sadu i okolini. U Novom Sadu od 8 do 20 i 30 minuta dežuraće pošta na Temerinskom putu 50. Od 7 do 20 dežuraće pošte u objektima Univer Eksporta u sledećim ulicama: Teodora Mandića 23, Futoški put 93C, Balzakova 59, Doktora Svetislava Kasapinovića 10 do 14, Branka Ćopića 66, Bajči Žilinskog 4, Vojvode Putnika 79 u Sremskoj Kamenici, Partizanska 54 u Rumenci, Moše Pijade 102 u Kaću, Rade Kondića 44 u Futogu, a od 7 do 20 dežuraće i pošta u Temerinu u ulici Novosadska 533. I ustanove kulture imaće izmenjen raspored rada, pa Muzej Vojvodine kao i Muzej Prisajedinjenja u petak neće raditi, a u subotu će biti otvoreni od 10 do 18 časova. U galeriji Matice Srpske sutra će u 18 časova Dan državnosti biti obeležen kustoskim vođenjem kroz stalnu postavku pod nazivom Stvaranje srpske državnosti na platnima. Takođe, službe parking servisa tokom oba dana praznika neće naplaćivati parkiranje.